Nadam se da smo počeli. Dobro veče. Sačekat ću malo da vidim da li ste se uključili, da li se čujemo, da li se vidimo. Nastavljamo i dalje sa našim druženjima. 7 dana u serijalu Darovi svesnosti. Mnogi od vas su to svako veče, neki mi pišu da gledaju naknadno i drago mi je zbog toga. Podelite se prijateljima, uključite se u svesnu promenu svojeg života i nemojte čekati da vam se dese nekakve stvari koje možda i nisu toliko lepe da biste krenuli da menjate svoj život, da biste krenuli da budete svesni, da biste birali nešto drugo za sebe. Šta ako to možete učiniti odmah, sada, bez razloga, bez ikakvih situacija koje vas teraju da budete drugačiji, da uđete u promenu? Šta ako možete prosto izabrati da budete svesnost, da budete radost, da budete jedna potpuno drugačija energija od one koja ste do sada bili. Čak i ako nemate jasnoću o tome šta hoćete, postavljajte svesna pitanja. Postavite pitanje šta ja hoću u svom životu. I samo pustite neka ide. Pustite samo neka to pitanje ide u univerzum i neka se lepo na jedan lagan način kao svesnost vraća informacija vama. Dobro, večeras pričamo o nečemu što je prilično fizičko i materijalno, a to je naše telo. Večeras pričamo o daru svesnosti koje je naše telo i kako nama naše telo može biti dar i koliko nam naše telo služi. A mi u stvari vrlo često nismo toga svesni, vrlo često nismo mu zahvalni, vrlo često se borimo protiv svog tela umjesto da radimo zajedno sa njim i za njega. A naše telo je jedina fizička manifestacija nas ovde u ovom životu koji smo izabrali. I naše telo je naša poveznica sa planetom Zemljom i koja komunicira sa nama isključivo kroz naše telo, kroz osjećaj i senzacije koje nam daje. Tako da danas ćemo pričati o tome malo kako mi tretiramo svoje telo kao poseban entitet u odnosu na nas i naše biće i naše nematerijalno. A kažem, mnogi od ljudi sa kojima radim uglavnom se bore protiv svog tela. Bore se protiv kilaže, protiv bola, protiv neprijatnosti, protiv nelagode. Malo je onih koji su osvestili da zapravo prigrle svoje telo, da mu se zahvale i da ga zamole da sarađuje sa njima. Da ga zamole da bude tu prisutno zajedno sa njima, a da i oni sami kao biće, to jest mi sami kao biće, budemo prisutni sa svojim telom. I da u svaku kreaciju koju imamo uključimo svoje telo. Da u svaku manifestaciju koju zahtevamo uključimo svoje telo. I da jednostavno vidimo koji je to put koji bira naše telo, a ne samo mi. Da pustimo jednom da nas telo vodi. Jer, znate, planeta Zemlja komunicira sa nama preko našeg tela. Verujem da znate kada uđete u neku prostoriju i tamo su neki ljudi koji vam se možda, možda ih čak i ne poznajete, ali osjetite u telu
nelagodu. Kako uđete i pogledate po prostoriji, osetite nelagodu. Znači, mi prve senzacije, energije osjećamo kroz telo. Osjećamo kako nam se grči želudac, osjećamo. Možda i ne mora to da bude toliko intenzivno, ali dovoljno je kada ste povezani sa telom, možete osjetiti i prisutni sa telom, možete osjetiti te najsubtilnije promjene u vašem telu, kako vaše telo reaguje na neku hranu, kako reaguje na neku osobu, kako reaguje na neki film, na neku rečenicu, na neku energiju koja mu ne odgovara ili koja mu odgovara. To je jako interesantno. Ja volim da pričam o tome. Ja kada dođem u... Kada idem u nabavku, evo danas sam bila u nabavci s mužem, i kada stanem ispred rafa sa voćem, znači moje telo počinje da se raduje. Ja osjećam ushićenje i sa svežim voćem i svežim povrćem. Ja osjećam ushićenje. Znači, kada pogledam one sočne pomaranđe, onako žute, lepe, kada vidim banane, kada pogledam mango, kada vidim, ne znam, leti ono, lubenicu, dinju, sada bundevu. Znači, moje telo reaguje kao da počinje neka energija unutar njega da se pokreće. I probajte da vidite i vi kako izgleda, kako vaše telo reaguje, na primjer, u odnosu na određenu hranu. Kada gledam neku hranu koju ne volim, postoji neka hrana zaista koju ne volim, neću je ovdje nabrajati i neću pričati sada o tome, ali prosto kada stanem ispred tog rafa, ja ne reagujem uopšte. Znači, moje telo je potpuno ono mirno i nema nikakvu reakciju. I kada bismo dopustili svom telu da bira hranu za nas. I pre par godina, prošle godine zapravo, sam za Sensu pisala tekst koji se zvao Intuitivna ishrana ili nešto na tu temu. Uglavnom, radila sam neko istraživanje, ono interno zbog teksta, i otkrila da postoji taj neki pokret koji se zove, nije neki, nego vrlo ozbiljan pokret u svetu koji se zove način intuitivne ishrane, gdje se u stvari usklađujemo sa telo sa hranom. I to je nekako potpuno izrezoniralo sa mnom, zato što sam neko ko stvarno jako dobro osluškuje i poznaje svoje telo. I uvek umem da otkrijem i utvrdim šta je ono što meni moje telo poručuje i šta je to što moje telo stvari hoće da kaže ili što neće možda da primi u sebe, bilo da je u pitanju neka hrana ili da je u pitanju susret sa nekom osobom. Moje telo lepo meni ume da objasni, to jest pokaže da negde ne treba da odem. Pa mene interesuje da li vi komunicirate sa svojim telom i da li svoju svesnost povezujete sa svesnošću svoga tela ili mislite da samo svesnost ide odavde, iz glave. A ja hoću da vam objasnim da u stvari postoji ovo drugo, gde svesnost zaista uključuje naše telo, i naše telo je jedan senzorni mehanizam, jedna fantastična mašina, unikatna mašina koja na fenomenalan način komunicira u isto vrijeme sa nama, sa planetom Zemljom, sa univerzumom, sa drugim telima, i na jedan fenomenalan način zaista nam daje informacije o spoljašnjem svetu. Ukoliko imate neke bolove u svom telu, ukoliko imate nelagodu sa svojim telom, ukoliko ne volite svoje telo, nikada zaista nije kasno da to promenite. Jer upravo ovakvi edukativni, informativni razgovori mogu da dovedu do toga da razmislite o tome kako to moje telo reaguje, kako ja mogu da se povežem sa svojim telom, šta je to što mi telo sada govori.
bar kroz postavljanje pitanja i kroz komunikaciju sa telom. Naše telo, pošto je jedan kao, da kažem, taj senzorni organizam koji je primopredajnik informacije, on i prima i predaje informacije. Ono, tačnije. I to naše telo zapravo, kada prima informacije iz okruženja, nevezano da li zna neku osobu ili ne. Znači, jednostavno sa svih strana prima neke informacije. Te informacije koje naše telo prima, ako ih oseti na sebi, ako ih uključi u sebe i prilepi za sebe, onda ostaju kod nas. A zato sam juče preključe postavila na Reels ono pitanje kome ovo pripada kao jedno od pitanja vodećih koji se uče u Access Consciousnessu, koje zaista dovodi do toga da u jednom momentu shvatimo da ne mora sve pripadati nama, bez obzira što je vrlo slično našoj realnosti u kojoj živimo, ne mora da znači da je naš. Jer kada naše telo prima informacije, ono prima informacije potpuno iz okruženja, znači prima energiju koja je oko nas, mi možemo primiti informacije sa razdaljine od 5 do 10 hiljada kilometara. Uopšte nije važno, energija ne zna za udaljenost, za razdaljinu, da li smo mi fizički tu ili ne. I kada primamo informacije iz našeg bliskog okruženja, takođe dolazi do toga da mi ih prisvajamo kao da su naše, zato što odgovaraju, analogne su nekoj našoj realnosti. Šta ako ste samo prošli kroz oblak nečije energije, detektovali to i nastavili dalje? I volim da objašnjavam i svojim đacima i studentima, kako god se to sad moderno zvalo, svojim polaznicima, koliko je važno da zaista ne zaključavaju na prvu loptu osjećaje anksioznosti, osjećaj hladnoće, osjećaj jeze, drhtavice, bolova, da je to njihovo jedan na jedan, već da postave pitanje zaista čije je ovo ili ovo moje. Jer vidite, kada idete ulicom i prođete kroz oblak nekog parfema, šta je to? Je to vaš parfem? Nije. Ni ne znate kako se zove. Prošli ste i osjećate taj miris, ili tako? I u nekom momentu je on nestao. Isto se dešava i sa energijom. Prolazite kroz oblake energije, vaše telo detektuje različite energije, nečije bolove, nečiji strah, nečiju paniku. To sam iskusila na sopstvenoj koži pre par godina, jedno 6-7 godina, tako, kad sam se vraćala avionom iz Podgorice i sedela sam, stajali smo baš na pisti da uđemo u avion, mali neki avion je bio. I kako je nas nekih 10 putnika samo bilo, ja u jednom trenutku osetim kako anksioznost, kako mi se penje ovako jedan napad panike od stomaka, kreće ka grlu, steže me ovde, počinje da mi pulsira, ostajem bez daha, nikad u životu. Znači, moj prvi let avionom je bio kad sam imala 6 meseci, bila sam baš bebica mala, 7 možda meseci, i od tad ono, letela sam 1000 puta i sa roditeljima i sama i svakako. I ja shvatim da to nije moje, nego da je moje telo percipiralo nečiji strah, jer ja znam da ja strah nemam od letenja, od aviona. I ovako pogledam oko sebe, bio je mrak, i vidim jednog mladića koji se trese, uhvatila ga je drhtavica i sav pobledao. I naravno shvatim da sam samo detektovala svojim telom šta se dešava u mom okruženju i ne mogu da kažem da je odmah prestalo. Ali je bilo mnogo slabije dok nije prestalo, jer naše telo ne radi na dugme, uključi, isključi, to odmah da se razumemo, naravno. Ali sam bila svesna, u početku sam bila jako zbunjena. I onda sam shvatila, Bože, odakle meni ovo kad se ja ne plašim letenja? Ne razumem. I onda sam se setila pitanja da li ovo moje, kome to pripada,
i ugledala momka koji je imao taj strah od letenja i od aviona. I hoću da kažem da svaki, u tom momentu je to tako odgovaralo mojoj realnosti. Mogla sam da prisvojim taj strah i da se možda od tad počnem plašiti da letim avionom i tako dalje. Ali sam bukvalno shvatila u tom momentu koliko smo mi fantastično biće, koliko su naša tela fenomenalna kada sve mogu da detektuju. A naše je da li ćemo mi to zaključati u sebe kao da je naše, jer odgovara našoj realnosti. Moja realnost je tada bila da sam, jel tako, stajala na pisti, čekala da uđem u avion, ok, potpuno bi bilo kao normalno da ja imam strah, ali ne. A šta ako je naše, pita me neko, šta ako je naše, ako je naš strah? Pa prvo pitanje je za čemu vam on koristi. A ja koliko se sećam, vi ste završili BARS, tako da možete BARS-ima to da otpustite sa potpunom lakoćom. Zaista mislim da je prvo pitanje čemu mi to koristi i koja je vrednost držati se toga. Znači da postavite tih par pitanja sebi, ako ne, naravno možemo se čuti i porazgovarati o tome. Jer nekako, samo da vidim, izvinjavam se, još je neko pisao. I baš kažu da ego jači što smo mi više van unutarnjeg sklada, to je kao neki zakon fizike. Da, istina. Tako je. Uvek kada sam išla van svog, prosto kada gubimo tu povezanost sa sobom i tu usklađenost sa sobom, jedan od tih znakova jeste da počinje taj ego kod nas da ojačava i da prelazi u onu nekorisnu zonu. Postoji zona gde je ego koristan. I da, kada nismo u potpunom skladu sa sobom, onda komuniciramo sa okolinom više. Vrlo je indikativno kada počnete da gubite nit povezanosti sa sobom, da pogledate šta je ono što se nalazi ispod. Kada počnete da reagujete nervozno, kada vaše telo pokazuje da nešto nije okej, kada počnete recimo da ne slušate ga da je umorno, pa počnete da ga forsirate, na primjer, a telo hoće da spava, vi sednete da radite nešto ili fizički ili mentalno, a telo hoće da se odmara. Onda dolazi, ono nam prvo daje neka mala upozorenja, pospano je, umorno je, hoće da spava, ne radi mu se ništa, bilo bi onako, najrađe biste se ušuškali negde, ali vi gurate i dalje svoju priču. Međutim, kada imate tu izraženu konekciju sa svojim telom, takvu da razumete njegove poruke, da znate šta vam poručuje, da budete pa baš da funkcionišete kao jedno, jer mi smo vrlo često udaljeni od našeg tela. Kao da smo tamo negde, naše telo je ovde, a mi smo negde ko zna gde. Imam puno klijenata koji rade različite duhovne prakse i koji uopšte nisu utelovljeni u svom telu. Nisu povezani sa svojim telom, nego su negde gore ili su, ne znam, negde raspršeni, a telo traži, bukvalno traži povezanost. Telo traži konekciju. Telo traži da ga čujemo. A kako telo sa nama komunicira? Kroz potrebe. Telo, vi znate kad je telo žedno, tako da mu date vodu, kada mu se ide u WC, kada mu se spava, kada je gladno. Svi mi to znamo. I kada bismo ga slušali i kada mu se negde ne ide, da kažemo, ok, telo, tebi se tamo ne ide. Hajde da vidim, da razmotrim to. Ne moram da idem na silu. Možda ne treba da odem tamo.
To je jedna potpuno nova svesnost sa telom, jedna potpuno nova dimenzija komunikacije sa svojim telom. Jer telo s nama komunicira i kroz bol, kroz intenzitet, jer kada nećemo da ga slušamo, kada sam se onako iscrpljivala, bilo je perioda kada sam jako puno radila, iscrpljivala se do te mere da na kraju izvrnem članak da bih legla i odmorila se malo jednu nedelju dana. Znači, svi mi to radimo. Svi mi imamo neku vrstu senzora koji tačno zna u svom telu, koji tačno zna šta je ono što mu treba. Ali veliko pitanje je da li mi to hoćemo i možemo i želimo da čujemo. Tako da, kako bi bilo da počnete da komunicirate sa svojim telom i da slušate šta je ono što vam telo govori. Da čujete. Ja sam vam spremila jednu vežbu, mislila sam da ću manje da pričam, a da ćemo više da radimo vežbu. Ali možemo sada da je uradimo, da se malo povežete sa svojim telom i da čujete neke poruke svoga tela. Možda i da počnete malo više da ga slušate i da više budete u jedinstvu sa njim. Kako bi bilo? Ako hoćete da radite vežbu, opustite se. Dovoljno je samo da pratite moj glas, ne morate ništa drugo da radite. Ja sam malo čak i zapisala da ne odem u širinu sa svojim vođenjem ove meditativne vežbe. Samo se opustite i zatvorite svoje lepe oči. I obratite pažnju na svoje disanje. I primetite kako vaše telo polako počinje da se opušta. I primetite kako vaše telo daje dozvolu vama da budete povezani s njim. I sada dok tako dišete, zatvorenih očiju, propustite kroz sebe sve utiske današnjeg dana, sve misli, osjećaje, emocije, intenzitete, sve neizrečene reči koje ste hteli da kažete nekome, a niste, propustite kroz svoje telo. Neka idu dole u planetu Zemlju. Zemlja ume da transformiše tu energiju. Samo propustite. I svugde gde ste ušli u potrebu da isceljujete druge ljude svojim telima, hoćemo li sada to da otpustimo? Svugde gde hoćete da preuzimate tuđu odgovornost na sebe, hoćemo li sada da se oslobodimo toga? I dopustite sada da vaše telo preokrene sve energije sa potpunom lakoćom u energije nežnosti, mira, zahvalnosti, lakoće, zdravlja, ljubavi. Neka vaše telo emituje energiju dopuštanja, da baš sve ima pravo da postoji. Vaše telo zna bolje nego vi
šta mu je korisno, šta nije. I sada mu dajte poverenje da bira one energije koje su lekovite za njega, one ljude koji su lekoviti za njega, onu hranu koja je lekovita za njega. A sve ostalo propustite. Neka prođe kroz vas. I dopustite. Neka se u ovoj vežbi vaše telo potpuno pročisti. Sa svakim izdahom pustite da izađe iz vas sve ono što vam ne koristi. Sa svakim udahom unesite energiju ljubavi, lakoće, nežnosti, mira, dopuštanja. I kako bi bilo da se sada povežemo sa energijom planete Zemlje, sa energijom univerzuma i da kroz zatvorene oči vidimo kako naše telo blista i svetli, dok ovde lagano dišemo i da primetimo kako uopšte ne razmišljamo više o svom disanju, o tome kako rade naši organi. I sada, hoćemo li da zamolimo telo još jednom da se opusti i primi energiju iz planete Zemlje, iz centra planete, iz njenog jezgra, kroz vaša stopala, lagano, pa sve jače i snažnije. Ulazi jedna zdrava, regenerativna energija planete Zemlje i penje se uz vaše telo u svojoj snazi i potenciji. I lagano, a ujedno i snažno, ispunjava svaku vašu ćeliju do poslednjeg atoma, toliko nežno i krhko i ranjivo, a toliko snažno. I dopustite da se sruše sada sve barijere koje vas odvajaju od vašeg tela i vašeg bića. Dopustite da se sada sruše sve barijere koje vas odvajaju od vašeg tela i vašeg bića. Obrišite i odrecite se svih blokada koje vam ne daju da u ovom trenutku primite ovu divnu energiju planete Zemlje koja vas popunjava i ispunjava. Koliko nežnosti možemo imati sada prema sebi, u odnosu na sebe, da osetimo kako ova predivna tela pulsiraju u dodiru sa vazduhom, sa planetom. Da osetimo koliko smo zaista veliki i moćni, jer imamo jedan fantastičan mehanizam našeg tela. Jednu najsavršeniju mašineriju na planeti Zemlji i nosimo je svakog dana, koja radi potpuno za nas, bezuslovno i bez da smo mi uključeni u to, i koja nas potpuno podržava u svemu što mi biramo. Ta mašinerija se zove savršeno telo, naše savršeno telo, naš organizam koji radi za nas.
Čak i kada smo izvan našeg tela, kada nismo prisutni s njim, ono je i dalje tu. Hajde da mu se sada zahvalimo. Držite i dalje taj prostor planete Zemlje, držite tu energiju još u sebi, u svom telu. I zahvalite se svome telu sada. Da se probudi ta ranjivost i ta nežnost. I da mu kažemo hvala ti što me trpiš, hvala ti što me nosiš. Hvala ti što si tu za mene uvek i što me nikada nisi izdao, izdala. I oprosti mi. Molim te, oprosti mi. Kada ti ne dam da dišeš, da jedeš, da spavaš. Oprosti mi što te zlostavljam nekada na hiljadu načina. Svaka prosudba o telu je zlostavljanje tela, ljudi moji. Budite prisutni sa ovim što pričam, nemojte da bežite nigde. Budite tu sada sa svojim telom i dopustite mu sada da se pokreće, da se isceli ovog trenutka. Ako želi da se njiše, neka se njiše. Ako želi da diše, duboko neka diše. Koliko nežnosti možemo imati prema sebi, u odnosu na sebe, prema svom telu? Koliko nežnosti možemo imati? I šta je potrebno da nikada, više nikada ne budemo odvojeni od svog tela? Da uvek mi radimo za njega i da ono radi za nas. Da budemo nežni prema njemu kako bismo bili prema nekoj bebi koju držimo u naručju tek rođenoj, prema nekom malom štenetu, prema lanetu nekom malom koga smo našli u šumi. Da tu nežnost okrenemo prema sebi i prema svom telu. Šta je potrebno da budemo svi ta nežnost i ta ranjivost i ta ljubav prema svom telu, to dopuštanje da naše telo može da izgleda kako hoće, da bude kako hoće, a mi prosto samo da ga volimo. Budite prisutni sada ovde, sa mnom i sa vašim telima. I zagrlite svoje telo, slobodno ga zagrlite. I primetite kako se pojačala energija iz centra planete Zemlje. I kako se penje kroz vaša stopala, kolena, kukove, vaš trup, vaše grudi, ramena, ruke. Primetite kakav je kvalitet te energije koja vas podržava sada. Primetite kako propuštate tu energiju kroz svoju krunsku čakru gore, kroz vrh svoje glave i kako se raspršuje iznad vas univerzum. Duboko udahnite i lagano izdahnite i budite prisutni dalje u tom prostoru. I primetite da sada kroz vašu krunsku čakru može sa potpunom lakoćom da uplovi energija univerzuma, energija čuda, koja vas odozgo ispunjava na jedan lagan, blistav, svetlucav način. Kao lagani mehurići radosti, nove povezanosti sa vašim telom, nove svesnosti, ispunjava svaki atom vašeg tela sve do stopala i još dalje. I svuda oko vas. I tu lepršavu, svetlucavu energiju iz univerzuma proširite izvan svoga tela što više možete. I pozovite svojom energijom druge ljude u svoj život sada. Budite pozivnica za sve one koji žele tu lakoću s telom. Budite pozivnica za sve one
koji možda ne znaju da mogu staviti u svoje telo ovu lakoću, da mogu biti ta nežnost, to dopuštanje, ta milost i blagost. Dosta smo se mučili. Sada je došla doba kada je potrebno da damo što više nežnosti, što više dopuštanja, što više milosti. Prvo sebi i svom telu, onda jedni drugima. Ja vam od srca želim da ovu vežbu radite svakog dana, makar 5 minuta. U ljubavi sa svojim telom. Da, možemo sve zaista. Hvala ti Dragana, hvala ti Nina Malika, kraljica. Hvala svima koji su ovdje bili večeras. Nadam se da ste uživali i da ste mogli da osjetite tu energiju. Ove energetske vežbe su jako, jako korisne i nežne i generativne za sve nas. I eto, to bi bilo za večera sve. Imamo još 3 dana je ostalo našeg druženja. Puno vas pozdravljam i želim vam prijatnu i mirnu noć onima koji budu sutra gledali ili preko dana, uspešan dan. Jedinstvo sa telom je ono što je najlepše, najvažnije, najpoželjnije u ovim ludim vremenima kada jedino možemo imati poverenje u svoje telo i njegove izbore. Da. Jedan od darova svjesnosti je dar komunikacije sa svojim telom i to smo večeras prošli. Budite mi dobro, hvala na ovim divnim komentarima, hvala na ovim srcima, hvala što me obasipate ovolikom ljubavlju i meni to mnogo znači. Laku noć, vidimo se sutra.